Evo, glup sam. Glup sam. Mnogo sam i bolje što niste čuli šta sam pričao. Šta sam pričao na početku. A pozdravio sam sve ljude, znači redom sam išao sad i pozdravljao sam, tako da osjećate se pozdravljenim. Jel se osjećate pozdravljenim? Da li se vi sad osjećate pozdravljenim, brate? Evo ti na fazanac, jel se ti osjećaš pozdravljenim sad? Ja sam zatvorio prozor, sve ti jebe mu piču. Pož za Marinu gulaš, guljas, kako već. Zabro, gde si zoboro lutko moja bre? Kaže čovjek, znaš, u ovom gradu u Subotici postoji jedan čovjek čiji je nadimak Mute, nekako mi se čini da bi i tebi taj nadimak lepo stojao. E, slušaj, u tvom gradu u Subotici postoji čovjek koji, od kog ja kupujem komponente za kompjuter. Mislim, postoji više ljudi. I sve ih volim. Meri je Subotica postala sinonim za IT sektor, znači za IT hardware. Desi lone gune, evo te. Kaže čovjek, Moser je Red Dead, Kets mi radi, ali imam 20 FPS. Slušaj, crni, te bra, koji si skinuo emulator, reci mi samo. Jesi skinuo onaj što treba ili drugi? Znači, treba da skineš Xenia CNRY, imaš... Nemaš ovdje, u Red Dead Redemption live-u, imaš u opisu Discord. Idi na taj Discord, sve ćeš naći, brate. Znači, samo idi na Red Dead Redemption, tamo, uđeš u onaj Discord, ideš na Red Dead Redemption i sve ćeš naći, brate. Možda si skinuo Xenia Master, ne treba Xenia Master, treba Xenia Canary. Poskupile prezle. Crni RPCS3. Ne, nemoj RPCS3, ljubite, brate. Znam. Nemoj RPCS3, brate, on loše radi sa Red Deadom. Skini Red Dead Redemption za Xbox 360 verziju. I skini emulator Xenia CNRY, Canary. Ima da ti šljaka baton, samo da leti ono. Sve imaš tamo na Discordu. Postoji, može i preko RPCS3, ali jako loše radi, brate. Znači, treba da imaš, ne znam kakav kompjuter da bi to potirao. Treba imaš kompjuter kao što cogu mene jebe ceo život da treba da imam. Uglavnom, ne stavljamo najgrozniju igru svih vremena koju sam do sad igrao, od koje mi se želudac prevrće i zbog koje ću se upovraćam, evo ovdje ću se upovraćam. Po ovoj tastaturi Fantek, da vidim baš da li je otporno i na povraćku, pošto na vodu jeste. Da li je otporno želudačne kiseline i makaruni. Koja je uzgled, ta igra je uzgled napravljena u Srbiji. Da li je baš u Srbiji napravljena, ali srpski studio koji je pravi. Tako da krećemo, brate. Scorn. Deo drugi ili akt. Ne znaš ko te juri. Drugi, kako već. Desi Mosare, možeš pozdra Frosta iz Sremske Mitrovice i ime mi se čita Exalted Sight. A šta sam ja čitao? Kako sam ja to pročitao? Exalted. Exalted Sight. Pozdrav za Frosta iz Sremske Mitrovice i pozdrav tebe, Lutko, Exalted Sight že. Da, nema nikakve potrebe da pravim outro za ovo. Igra je toliko gadna da je sama po sebi dovoljna za outro.
Može, moli da mu ga damo, da vi malo osetite ovoga što ja moram da osjećam. Izuzetno grozna igra, izuzetno gadna, izuzetno fuj. I utoliko još i bolja što je gadna. Ok, znači ovo je, ju majku ti jebem, ju ali ovo grdno, ju ali ovo grozno, ju ali ovo reka creva, jebote, sve te jebalo. Ovo više, vidiš sad, ovaj deo nije Giger, ovaj deo je Ždjislav, tačno se vidi Ždjislav ovde, Beksinski, kako već. Totalni Ždjislav je ovo, ovde Gigera sad nema trenutno. Ko se kasnije uključio, ova igra, o čemu se radi u igri, nemam pojma i niko živ ne zna. Uglavnom, mi smo neka nakaza, humanoidna nakaza, i nalazimo se u nekom vanzemaljskom svetu, za koji nismo sigurni da li je živ ili mrtav, ili je mehanički, ili je organski, sve nekako, fuj. Enormno mnogo detalja, enormno je dobro izmodelovano, ja sad kapiram zašto ovi ljudi su kuburili sa dizajnerima, zato što, brate, ovo ne može svako da napravi, jebem ti sve. Ovako nešto grdno. Viš, neke iznutrice, neka creva, nešto, brate, neka džigernjača, kavurma. Kao što rekoh, ne znamo gde smo, ne znamo s kim smo, možda smo drugim, s drugim možda i nismo. Koju grafiku imam? RX R7 240 AMD. Zajebam se, vrijam RTX 2080. A tu cogu, doću samo da ne čuje cogu. Ja će da me jebe. E, a ovo je već Giger. E! Ovo ovde je bukvalno preslikano od Gigera delo. Kao i ovo tamo. Neverovatan miks Gigera i Beksinskog. E sad ne možemo da prođemo ovde. Ne možemo da idemo tamo. I još Gigera. Ovo je neka, ovo bi trebalo bude neka mrtva civilizacija. Koja još uvijek živa. Stoji, ovo bi trebalo bude neka civilizacija koja se, koja truli, koja se raspada. I mi se bukvalno nalazimo u sred tog procesa truljenja te neke civilizacije. Recimo da bi ovako trebao da izgleda svet iz Prometeja. Ne Prometej, nego onaj drugi film koji se zvaše, kako se beše zvaše, od Ridley Scotta. Sljedeći deo. Covenant, tako nešto. E, svet onih inženjera, one civilizacije koja je napravila sve i ljude i sve živo, bi trebao da izgleda baš ovako. Samo što to Ridley Scott u svojih 99 godina koliko ima nije mogao da hendluje.
Omatorio je, jebi ga. Nekad je bio vrh. Kad je radio ovaj prvi deo Alijena. Ovaj posljednji nije morao ni da radi, iskreno. Znači, ovo je bukvalno samo da ideš i da razgledaš, brate, svet. Okej, ovo je Beksinski. Ili Begzinski, kako se kaže već to na posku. Ovo također... E, sad je pitanje kako da mi ovdje prođemo i šta da radimo. S obzirom da su ovo creva na sve strane. Pa sam ovdje došao. Neke žile, neke vene, neka creva. Znači, neko se gadno iskenjao preko ove civilizacije, bukvalno. Aha, evo ga. Eno jedne gigerove kreature. Vidimo tamo. Evo još jedne. Zapravo ovo je inspirisano gigerom, a ono je, tamo je baš gigerova kreatura. Sad da imam, da je ovo klip, a da nije stream, ja bih vam vrlo rado pokazao tu sliku. Uglej ovo, brate, ju majku. Neke kosti, nešto je li živo, je li nije živo, je li pitaj Boga šta je ovo. Aj joj. To je možda neka sfinga, nešto. Šteta što ne mogu da zoomiram. Ovo je prepuno detalja, prepuno. Ne mogu da zoomiram da vidim kako izgleda to ovaj. Ouuu, još jedno fuj. Au, brate. Vidim, samo se nadam da neće ništa... Stani! Ne znaš kota, Juri. Da vidim ja jel radi ovo. Radi, brate, nije uopšte zahtjevna igra. S obzirom na to koliko sam se nadao da će da bude... Uopšte nije zahtjevna. Ju majku ti, šta je ovo? Da li ima igra Unsealed neki kamera mod? Nema, nažalost, i to je velik, ovaj... Ne kažem da... Recimo da kažem da je trebalo da se ubaci nešto... Da se više da akcenta na ovaj istraživanju ovakvih stvari, znači da vidiš... Detaljnije šta je ovo, da možda razgledaš, da slikaš, da drkaš na ovo, da nešto. Viš. Ovo je neka građevina. E, znaš šta je zanimljivo, ovo je što nisam, kako se zove, što nisam... Nevezano za ovu igru, već za... Za film Alien iz 79. Možda sam to već pričao. Ridley Scott, kad je trebao da kreira onaj vanzemaljski brod,
pre Gigera je angažovao neku dvojicu umetnika drugih iz jebem li godakle, iz Amerike, iz Britanije, ne znam ja, da mu naprave, to jest da mu dizajniraju vanzemaljski brod. Njihovi radovi, ima se nađu slike na netu, njihove skice su otpale iz izbora zato što taj brod nije izgledao dovoljno neljudski. Znači, jako je teško napraviti nešto što nikad nisi video. Razumeš? Znači, sada napraviš nešto što 100% nije pravljeno od strane ljudi. I onda je onda se obratio Gigeru, čovjeku koji je napravio onaj brod, znate svi kogoda je gledao film, koji je izgledao ovako nešto. I ovaj se oduševio, Ridley Scott. Kaže, brate, ovo, to je to, brate. Znači, ovo je tačno nešto što ne može da bude napravljeno od strane ljudi. I nema veze sa čovjekom. I to je jako teško izmisliti, da čovjek izmisli nešto što nikad nije video. Nešto što tako neljudski. Izuzetno je težak zadatak. Kakav je Ryzen 5 5500? Dobar je, dobar je. Samo mi reci, je link da za Discord ZDR1 PS3 Edition radi na Xeni. Ne radi, ne radi PS3 Edition, mora skineš, brate, za Xbox 360. I gle, sasvim slučajno na tom Discordu baš i ima i kako da ga skineš. Za Xbox 360, ima torrent. Samo pogledaj tamo, samo potraži. Samo klikni na ovaj Red Dead Redemption. Sve je tamo raspoređeno, kogod je pravio taj Discord, ja pojma nemam ko je to radio. Sve imaš, igre za PC, igre za PlayStation, Cats, dvojku, trojku, igre za Xbox. E sad, ti uđeš u to, igre za Xbox, i tu nađeš Red Dead Redemption. I sve ti piše, brate. Ne znam, kogod je pravio taj Discord, alal mu kurac. Ovo je hladnjača Matijevića. Ima i ovdje kosti, samo zakopava. A to je onaj most, bre, jebot. Evo, znaš gde smo, jebote, ljudi. Ono što sam otvorio, one roletne, i što nisam znao kako dalje, šta treba, gde da idem. To je to, brate. Stani, ne znaš ko te juri. Marko SRB 02, pozdrav, ljubim te, brat. Hvala, bate moj, hvala, Lutko. Hvala, familijo moja. Vidiš, vratili smo se tamo gde smo bili. Kod tamo gdje sam bio, niz ulicu pa na brdo gore, poznajem ja dobro Beograd. I evo je onaj most neki, da li je most, ja vem li ga šta li je. Tako da ne stavljamo bre tjau. Sam došao odavde, jesam. I šta, sad hoću vidim, da li možda idemo ovde? Ovde ne može. Ali možemo ovde, brate. Ju jeboti, ju sine! Stani, ne znaš ko te juri. Darko YouTube, hvala Darko Lutkov. Hvala Darko Lutko, Lutko Darko. Hvala vate moj. Koja je poenta ove igre? Poenta igre je da nađeš odgovore gde si, ko si. Ujebote, šta sam čuo? Šta si čuo? A! Gdje mi ja ću budem jeban. Dakle, poenta igre je da nađeš odgovore na to gdje se nalaziš, ko si, zašto si ovdje i sve ostalo. Aj jao. Aj jao, Dragane. Dobro, bit ćemo jebani.
Da li će ovaj da me mlati, a? Aj, ja majku ti. Lele, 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 ovdje će bude seks. Šta je bilo? Stani! Ne znaš ko te juri. Je, ti levac u pičku. Šteladine, šećere, bit ćemo biveni ja i ti, znaš. Ja i ti će da najebemo, ja kad ti kažem. Dobro, ovdje ne može ništa se radi. Idemo dalje. Walking simulator sa puzzle aspektima. Nije, ima i fajta. Ima i fajta, ali to tek kasnije. U suštini da, u pravu se neki način, to je glavni aspekt, glavni zadatak igre je upravo to. Srž igre je to, ali ima ovaj i fajt. Pičku materinu. Gdje je bro u pičku materinu vrije. Razumem. Aha. Sad ga nabuđio, šta sam radio sad? Veš, tu ima nešto što ja ne mogu da otvorim. Ju majku ti, ovo mi bemo gavno grozno. Ništa, idem da ovaj... Stani, brate, šta je ovo pičko? Ne vjerujem da išta mogu sad da radim, ali proću je tamo na početku gdje je bilo ono sranje da ubacim. Možda bi to moglo ovdje, a? U, brate, jebate. Dobro, ovo je lift, brate. Ovo je lift za dole. Neću da idem ovim liftom još. Hoću vidjeti što ima tamo. Hoću im ovdje što ima. Evo ću kurac, nego što se prođe. Evo, tamo nemo što se prođe, vjerovatno neki, da je ništa, pa lift jebi ga, onda lift. Na ova vrata ne može. Evo ovo.
Bukvalno, e, upravo to long gun. Svaki insert u ovoj igri izgleda kao neka pička koju treba dobro istimulisati da bi pljunula nekog džoku za progres dalje. Bukvalno to, znači neko žešće uranjanje, neki fisting, nešto. Znači sve se svodi na ruku. Ovaj naš zemljak što je pravio ovo, garantujem da mu je omiljena ovaj rubrika u ponićima fisting. Znači nešto prste, neki fingering, neki five fingers, nešto... Pa ovo, pa nemam pojem, pa do lakta. Hotkin Kujo simulator je ovo. Anus Hotkin Kujo simulator, to je ovo. Nemoj da si mi došao, nemoj da si mi došao, jebaću ti mater. I oj čoveče! Mozes malo da objasni ko cemu se radi u iglici. Brate, e viš, to jeste zonfa što ne znamo o čemu se radi u igri. U suštini mi smo neki organizam, humanoidni, to sam rekao na početku, viš kako izgledamo. Nalazimo se u nekom svetu vanzemaljskom, koji nema apsolutno ništa nalik ovom našem svetu, jel' tako? I nalazimo odgovore na pitanja zašto postojimo, zašto smo ovde, gde smo, ko smo i sve ostalo. Sereš. Sereš. Ala majko video. Pokretni most. A u, brate, ovo će bude jebada, brate, ja ti kažem. A, jao, nemam više ono sranje. Jebem te, u dupe te jebem, nemam ono jedna dogradnju, brate, za ruku. Ajde, u pičku, materno. Ali možemo ovo ovde. Jel me jebe bro bre? E, naduvaš mi se kurca. E, sad ga ti skontaj gde će to da se nađe. Brate, što smo dobili sad svoje? Jer se nešto desilo sad, ništa. To je samo jebeno ovdje što je, brate, preveliko je sve ovo i onda ne može lako se snađeš. Gde si pošao, gde si došao, šta si radio? Kaže, posjeća malo na Prey. Nisam igrao Prey. Od svih igara što sam igrao,
Jedino na što mi ovo liči je delimično na Alijena. Jebi ga sad, odak sam došao, jebem ti se u pičku. Delimično liči na Alijena. U jebote! Poenta igre je da si ti neki piči parazit vanzemaljske pice i moras da nadjesi izlaz. To! Upravo to! U suštini mi smo picajzla Đeljane Đemaj, poznatije kao Đane. Stani! Ne znaš ko ta juri. Mogao bi jednom uzbuksnu live. Pa ne znam jel će me jebu... Ne znam da li YouTube to doživljava kao drogu. Iskreno, to za mene nije droga uopšte. Mislim, droga. Vrlo laka droga. Ništa ovaj teža od kafe. Hiu, jebote, brate. Au, brate, brate. U jeboti, ja mater! Šta mi bre do ovog guštera dovlače ovde, vride mi na kurac. Či bre, usro me je do sad 10 puta jebo mu pas mater blesavu. Stani brate, stani sine, stani, ne mogu se snađe sad, pogubio sam se skroz brate. Ne znam gde sam brate uopšte. Samo da, dok sam došao joj. Od dole. Okej, onda idemo ovde. Samo da, gde došao. Samo da, gde došao. Au jebote. Znači da ga blage ti ga veze, nemam gde sam. Treba da isključim ove pizdarije. Ujebe mi ti majku pičku mrtvu! Pridavi ga, pridavi ga bre! Pridavi ga, pojebat će me! Joj bre, rođače bre, da li si za neki kurac bre? Vidi. Evo ti. Ej jebo ti ja mater. A ne, ovo me je nadogradilo bre! Jao ljudi, ne provadite joj u foru brate. Viš što me je nadogradio, bre? Amatori! Opasna nadogradnja, bre. Viš dobio sam spoilere, bre. Joj, ali ovo bolesno, majku ti je. Kaže, pita jel može pa da varimo svi zajedno? Jao, može lutko moja. Pa ja bi, brate. Moram da raspitam. Iće se raspitam.
Šta mi? Aha, ne znaš ko te juri. Lemilca. Če se raspitam, Lutko. Za džajn, ne znam. Da bih imam. Pa to je... Valja parazit. Ovo je, vrate, pa da, neki andrak mi se nakačio, mi se na grbine. Znači, glej, uvatio me i još nešto mi uvatio oko struka. Nego mi zario u creva mi zario ruke. Jebem mi ti lebac u pičku li ti jebem kravu. Uć! Dobro, ide. Dobro, tu nismo mogli da uđemo, a sad pak možemo. A gde sam sad? Aha, ovo je drugi deo. I će raspita Kjera. I šta kaže Kjer? Pa ne znam, ne se sviđa. Stani! Ne znaš ko te juri. Jel ovo u čemu se nalaziš mesara Vativić ili tvoja jetra? Možda bude jedno i drugo, ljubite. U mame ti ga nabije, mogu sam stignem. A sad čekat ćemo mi. Dok smo došli, jebate, odavde, ne. Može ovdje? Ne može. Ništa, onda idemo gore. Aha, nadogradnja za ruku. Dobro, već si prošao kroz tobi, rođeš, šta si usrao. Još parazita sine na leđima, zarivenog utrobi, ne znam šta, još možda te iznenadi ovde, keveti. Rolo vrata. To su rolo vrata, duže, rolo vrata. I gde smo došli? Došli smo na početak ovde, jel? Dobro, našao sam bio prošli put, ne, ono tamo, da, to je dole. Okej, to je dole. Aha, treba i ovu da aktiviram. Treba da aktiviram i ovu treću. Četvrtu zapravo. Da, sad čim izvadim, ono će se vratiti, jebiga. Ne može.
Dobro, ne veze. Stani! Ne znaš ko te juri. Lemilca, fala Lemilico! Fala Lemilico, brate moji. Čekaj, brate, da se skontam sad. Gde sam našao ono, bre, jebate? Spadoše mošnice. Tri muda su spuštena, ali četvrto mi treba. To je čovjek, ovaj... Despotović je čovjek sa tri muda. Sa četiri muda. E, zato što je Despotović čovjek sa četiri jajca? Ne, čekaj, kako je rekao. Zato što je Despotović čovjek s duplim udima. S duplim udima, jel? To mu dođe onako kao četiri komada, jel? Šta će nama ljudi s četiri jajca? Aha, Angele! Jeli, Angele? Šta je to lutko moja sada, a? Dobro, ništa, idemo ovo. Sa tri bubrega. Pinoče, Pinoče, da. Ovdje da saguram jebote. A gde bre ono bre jebote? Stani, gde je onaj bre Andrak? Što menjam sobe jebem ti se u pičku. Da. Kad pričaju... Šta sam ja rekao, Despotović, ne, jel Despotović, Kurčubić, da. Jeste, Angel, upravo, to je to. Kad pričaju Jataganac i ne Rapajić, nego ovaj Giga Moravac. Kad Giga kaže, pa što ga ne oteramo, jebote, daj da koji će nam kurac, ono lopina, lopurda smrljava. Ovaj kaže, zato što je to čovjek sad koji ima dupla muda. Dobro, koju smo posetili do sad? Da smo bili ovdje? Mesije Jataganak. Evo ga našto. Stani! Ne znaš ko te juri. Lemilica! Fala Lemilicu, lutko! Šta da radim, brode? Trebalo. A ovo je ispiranje, brad. Aha, ispiranje. Ajde, ispiremo i ovo.
A šta sad kad smo isprali ovo? Aha, čekaj. Ja sad kad siđem ovde, izlazim na ovu skroz ovamo, jel? I onda treba da idem na... To je ova jebiga, kako da zapamtim sad ovu pičku, mate. Kad bi ima neko da je obeleži, da je pinujem. Dobro, ima jedno ovo i jedno ovo. Pa šta serem, brate, na njemu je bre ova... Dobro, okej, okay, skapirao sam, glup sam. Na njemu je ova pipeta za pranje, crevo. Šmrk. Okej. Okay. Zar nisam već bio ovde, majke mu ga nabio. Pojma ti ga nema. Nisam bio ovde. Nisam bio. Ali ba jebeš da sad ne mogu da vidim ovde je. I majme ti ga steram. Mm! Jebala me kafa. Možeš ga jebati kad ne znam gde, vrati sad. Šta bre? Lole gule! Ovo ti se inače zove docking. Spajanje dva falusa u jedno, prvi daje drugom refill kad ne može više. Au jebote. Jel se to dešava kod Armanda i Šaljua? Jele? Naprimjer Armando trpa mu ovaj tamo nekog evropejca skrnavog bolesnog i onda kad više ne može onda dođe Šalju. Ali ne kreše on evropejca, nego kreše Armanda, da bi Armandu podstakao, razumeš, da radi bolje. Da se to događa. E sad kad bi ja znao gde su ta muda je. Sve kako znam gde su sad ta muda. Ne znam ni moja gde su ne ovo. Bojaniću, ono pojesi mi jaja, Bojaniću. Aha. Alifa Tabuđevića. Ducatello! Kaže, možda su u Saletovom kompu.
Jao, moramo bre, moramo ove trke neke što pre da napravimo, jebem u sunce kad sam neorganizovan u pičku mate. A šta sad radim s ovim? Aaaa, četiri muda da spustim. Pčela ima četiri oči. Evo cogu, kad bi znao sine... Koliko mi se raspada grafička... Od ovoga... Ala, druže. Jao, ne jebi me, jao, ne jebi me da... A, jao, majko ti jebe. Da li me jebeš, da li me jebeš da ovo sad treba da radim? Jao, bože, jao, bolj da se obesim odmah sad. Znači, kada ću ovo da provalim sad? A kako ćemo ovo da prekinemo? Pa nema nož u parlamentu. Daj bre, idem u pičko, pa znaš kad ću ovo da skontam bre? Upa, nisam ja ni toliko ni glup, jebote. Nisam ja toliko glup koliko sam se nadao da jesam. A ovo mu dođe tuž baterije, boljeri. Fotoelektro. Da li ti to treba? Da li ti treba to, majki ti? Vidio, vidio ga, alo! Nemoj da mi izlaziš odatle! Nemoj da mi izlaziš odatle, vodi računa da ne izađeš odatle. Nemoš šta tražiš napolje, ja kad ti kažem. Šta sad? Za koji će mi ovaj kurac? Ljudi, je li ovaj što izašao, je li ovo to dobro što je on izašao ili nije dobro što je izašao? Dobro, on je mrtav, to je više nego očigledno. A što sam pustio četiri jajca onda? Da idem na vrata koji imaju taj znak. Čekaj, koja su to vrata, jebote, gde su ta vrata, pičku mate. Kak ja nemam sad tu minu? Koja bre vrata nisam ovo tuče. Jebeš ti meni sve, ne mogu se setim koja bre vrata nisam ovo tuče sad, jebem mater. Kak ja ne znam gdje su ta vrata?
Aha, ovde bre. Jel ovo? U mamu mu jebem, jeste. Aaaa, brate, centralna, bravo, nema zajebancije bre. Čekaj samo sekund. A, brate, centralna, bravo si. Šta je ovo? Zašto pitam šta je ovo, kad znam da ne znam šta je? Aha, prošao sam s druge strane ovog kurca. I to su šine. Ovo su kolica koja bi možda nekad u nekom trenutku mogao da guram, sad ne. E, sad ima s levo i desno, gde je crnji glibavije, vjerojatno tu treba si ide. Sve urušilo, ja! Ovo je lift. Samo ne znam da li je za dole ili za gore. Za dole! Zašto? Što ideš gore, brate? Šta radi ovaj majmun? Odvali mi pičku. Uzi malo ga pomazi je. A, vidi ga, on drži sad ovo. U, da jaj, brad. Dobro, nije ovaj parazit toliko ni loš. Imao neke funkcije. Da, nadogradnja. Ohoho, pičić. Sad je napujdeno, bre, tja. Sad smo ga narihtali. Kaže, Igrica ima priču, ti moraš vanzemaljsku tu vrasu vratiti u život. Moguće, moguće. Vidio. Centralna brava radi. A u ne, sre da smo se vratili tamo na početak, brate. Od onih šina. Jao, da, brate, pa nismo... Znaš šta je fora? Ona vrata prva, brate. Što nismo mogli da uđemo. Da otvorimo, sad možemo. Kaže, Tomislav, ja znam jer sam prešao. Aha. Pa jel možda se vrati ta rasa u život? Mislim ovo sve, evo. Da se prekreči, da se... Kako igrati na brate? Thank you.
Ovoj mi sine... Ovoj mi... isprevrta creva, baja. Šta sad drži jedno i drugo? To ja držim. Ko drži, bro? Jel ovo ona soba na samom početku? Da, brate, vidiš foru? Ovo je ona prostorija na samom početku. Kad krenemo na ova vrata, i onda kao, aha, ne može, i onda idemo ovamo. Da, jebote. Hajde da vidimo šta ima iz ovih čuvenih vrata, jeve. Neki kontrolni punkt. Neki lift, jeve. A ja, spuštamo se još dublje. Pa gde ćeš dublje više, idi u pičku svoje materine lepe, bre. Tačo će, jebem li ti mamu, kad god se spuštam liftom. Ima dvoje vrata. Uvek se otvore ona koja su mi iza leđa. E ovde je sad bilo troje vrata, znači namjerno sam stavio ovde, gledam levo desno. Kako su pokvareni ovi. Znači gledam levo desno, ne bih li slučajno našao neko slobodno mesto, ali teško. I otvore mi se vrata iza leđa, brate. Jebo, mater. Pitajte da su mu čiste ruke. Sine, ovaj mi zavuko mi u debelo crevo, ono, ovaj ključ za centralnu bravu. A ubre, jebate, šta je ovo sad? Ulazim i gledam levo desno, ne bih li slučajno našao neko slobodno mesto, ali teško, prepuno je, posmatram te ljude, babe, dede, nervozne, face čudne, nervozne, babe i dede koje smrde, nekog ću da gurnem, nekog ću da pljunem, mesta sve više. Ali u trenutku ugledah slobodno sedište. Ne, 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 nemoj. Nemoj da mi letiš, da mi se tu mrdaš. Jao, kreće fajt, kreće fajt. Ovi će da me jebu jako, sine. Au, brate. Ovi će da me jebu jako. Jer kada guraš se sa ljudima i muka ti je, to je gradski prevoz. I kada ulazi kontrola i kad uhvati te, to je gradski prevoz. Jer ti si primoran i ako ne bi tuda ideš, to je gradski prevoz. I samo kulira i samo stavi slušalice, gradski prevoz. Ajde baba napolje. Nemoj tuda mi se izločiš zato što si matura, miš da neću da te izbacim, izlazi. A ti vadi kartu dečko. Aha! Aha, vrata! Nemate dovoljno kredita, zar da uplatiš je teško, ma proverite, sigurno baguje nešto. Da te pitan, da si ti za MPQRC, šta ti to jebo? Šta to ba? Šta ti je MPQRC? Sad će kreće ses i to snažan ses će kreće. Sad radi centralna brava. A Manuel, moram samo dole da ide vidi u pičku lepu materinu bre jeba. A evo te ps. Tišina. Evo su i kurci. Dobro, ajde, ispovraća mi se usta. Ejde, ruku, kurac, najbolj se.
Brate, jel može ovo crkve ovo govna jeba? Ovo će me sjebe. Alo, pojede mi ovo, ej! Puj, nakazo, odvratna jeba. E da, znaš šta mi je jako drago, neviđeno drago? Što ova igra nema za Sony. Ima za PC, ima za Xbox. E, nema za Sony, prc. Eto vam ga ekskluzive, rođaci. Evo, sad će ovdje da me jure. Dao sam 610 često da loše uplati greškom. Beži bre, nakazo jebo ti pas mater. Znaš šta je ovo bre? Dead Space ima sličnosti malo s ovim. Dead Space zapravo. One nakaze iz Dead Space-a. E one su mi malo ono me podsjeća mene. Ako već pravimo ono... Ovo će me jebe, znaš. Mrš jebem te usta. Da ga spiči u uglu njegovu raspalu. Na šta se... Čekaj, brate. Na šta se healujem, jebote, otac. Na je. Jel imam čime ja se healujem? A imam. A to je to jebote! A vidiš foru bre! Okej, okej, razumio sam stvar. Znači, dopunim ovo sranje. Jel' tako? Kako biš? Čekaj. Ako... Da, ovo gore su mi healthi. Znači imam i healthe, što se izuzetno me raduje u pičku materinu. Dobro, jebat će mi dupe, ne veze. Okej, okay. Ja treba da napunim ovo sranje na onoj mašini što za punjenje ovoga. E, znaš šta je sad problem, što ja nemam save, jebem u mater. Dobro, stori generalno, možda. Stavim samo sekund da provjerim nešto. Jel mogu ja onaj točak da okrenem da napredujem dalje, s to me zanima. Ili treba se vraćam nazad. To je bio ovaj točak. Mislim da i ne može, neće prvo. Prođe ovdje, ne može. Okej, ništa, idemo.
Vraćam ovo i vraćam ovo, jer vjerojatno ću trebati gore da prođem preko ove terase. Auto save igra, da. Auto save igra, što znači... Što znači da ako pogineš gde ne treba, jebo si ježa. Da, znaš šta je fora? Ako znaš kako funkcioniše, gde šta treba, nije uopšte problem preći. Fora je što ja ne znam kako radi ovo. Znači, bukvalno kad pređeš ovu igru jednom, sledeći put možeš da radiš speedrun, lagano. Evo onaka za jebote. U mamu ti jebem ja u pičku. Dođi ovamo pizdati, mate da se jurimo mi oko ovoga malo, dođi. Odi biri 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 biri. Ovo dođe neko svemirsko pile, a? Svemirska kokoš. Okej, okay, healthy su ovo ispod, a ove kružići su koliko imam u šaržeru ovog govneta za punjenje. Ovo će mi jebe mater. Odi biri biri biri, odi biri. Aha, ođu on ovdje, dobro. Okej. Okay. Svemirska kokoš će me jebati. Ne bre, nego zaklopi to, majke ti ga nabijem. Zatvor ta vrata. Ću da me jure kokoš još. Gde je ona mašina što sam se punio veš? Dole, dole je. Ovo je lift. Kaže, jel ti žao što ne možeš da sevaš na svakih 5 minuta? Brale, ne bi ga sevao na 5 minuta, seo bi ga na pola minuta, vrat. Na svakih 30 sekundi bi išao save. To mi je najžalivije što ne mogu da sevam. Gde je ona mašina bre, onaj automat za... za pujdanje, jebem te usta. Čekaj samo da vidim, je li ovo isto i prolaz? Isto i... Je li ovo isto i prolaz? Jeste, dobro, hvala kurcu, smo nešto razumeli. Odlično. Ovo je balkon. Ovo ovde je isto i prolaz od onog tamo iza. Vratit ću se samo da proverim da li nema ona mašina za ove hilove, ne znam gde sam je tačno našao. Jebem je usta. Da li je ovde, brate, nije ovaj lift je. Nemoj još ti da me jebeš, ajde. Evo ti ga. Ju majku ti jebe, koja bolest jebe. Kako bolest jebe. Ne da se vraćaš bre, alo! Šta radi bro, bre sranje?
Ma da, sine, odako ne izađeš istog momenta... Ma jedi gona, bre. Ako ne izađeš istog momenta, vraćate... To jest nastavlja dalje, no, kao... Autobus. Vrati, jedi gona. Puši kurac. Puši kurac, sliži pičku! Što bi rekla ova Nada Rupica. Ono tamo je neka dizalica za neki, za nešto. Aha, ovo treba vjerovatno da oslobodim. Yeah. A u šta kokošaka jebote, ovo se priča. Vidi, kad mi budu krenuli ovi leteći da me jebu, a lače mi bude veselo. Pošto iz demoa znam da umeju i ovi leteći da jebu. Ljudi, ja kad vidim ova govna i iznutrice, ja toliko postanem gladan da ću sada dođem. Odmah ću se vraćam. Usminu ljubi, medna usta, mač malov. Eh, ljubavi, željo pusta. Dobro, sine, grafička mi riknjava je. Nisam znao da marshmallow pravi Jafa crvenka. Sina, kome nije prošao rok je već pripada. Ajde to kako se ovo jede, da vas naučim. Možda sam to pokazivao nekad. Ali ako neko nije bio tu na času, sad ću vam pokazati ponovno. Dakle, ovako. Dva komada. Pojede se ovo donje. Znači to ovaj keks. Da ostane samo belo. Od drugog isto. I onda spojiš. E, ovako hoću da ga prave. Apelujem na Jafa u crvenku. Jafa crvenko, ovo hoću da napraviš ovako. Znači, bublicu bez ovog keks, mislim, može. Lepi keks. Ali i hoću i ovako da ima. I onda sad ovdje, evo. Ovo sad, ovako se ne jede, ovo je nepravilno. Ovo je greota jesti ovako.
Makarunis. Pa to je onaj ruski Zefir što si jeo. Zefir Hadžibanov. Ne stavljamo... A, jeo, nova kokoš. Nova svemirska kokoš! E, nije ovo kokoš, ovo je ono nešto što... Što se raspada se. Odi biri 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 biri, odi biri biri. Odi... A, čekam ga kod kolima da bi se jurio sa njim ovde ovako. Jer ne mogu da ga dobijem. Odi biri biri. Dođi, dođi. Ovde. A, dobre, čorav štiro uboga! To je jebem ti mater blesavu piču. Moj ti se ovo cepi. Ovo se ga zajebu. Au, brat. Evo, ovo ovako, brate. Da. Glup sam. Jesam glup sam ko kurac. Sve kapiram, ljudi, glup sam, znači... Uff... Apsolutno se slažem. Jesam glup sam koliko noć. Star sam i ode mi... Znaš, a starost je tužna. To ja sad već mogu da vam kažem. Star sam i starost je tužna. Zajebani, ja. Ovo je neki prenadrkani, bre, tau! To je od onog bića što sam zvekao na početku to. Ne kasniš, Dražene, lutko moja! Čekaj sad ovako, stani. Ovde ima pun kurac nečega što ja ne znam šta je. I ti meni hoće kaži da je ovo bio lift sve vreme. Čekaj, vrati, staj. Stani! Ne znaš ko te juri. David, Unreal 5, ovo je četvorka evo. Četvorka evo. A mislim da bi u petica bi tek sine izdominirala. Okej, ne može, znači fali još jedno ovo sranje.
Da, fali još jedno ovo govno. I to govno je bilo dole, čini mi se. Sad ćemo da ga dignemo, da vidim samo da li ima da se nađe. Dole, verovatno to što tražim je dole, 100%. Dobro, znači imam levo, imam desno. Biću jebar sa obe strane. A oružja niđe, jel? Au, majku ti jebe. Au, brate, jebate. Ništa, ajde idemo ovamo za početak. Jebem li ti mamu? Pem ti mater smrdljivu da ti jebem. Daj mi malo bre toga jebote. Otac. Još bre, još bre, magarče, još! Ja uzem ovo, četiri ću potrošim odmah bre, viš da me jebu ko majmuna mladog. Puni bre to, jaj brate. Što neće puni sad, ne razumijem. Kako mi se čini igra? Ma brate, igretina grmi bre, grmi. Nego je gadna u pičku lepo, materno. Samo ga puši. A da mrdeš, majmoj ti ga nabijem ja. Evo ti... Svemirska kokoš. Joj čoveč! Cekast sa 6 za slede, cekast je pala za dobro. Luka Micić, pala brate moj! E pa ako budu trke, ljubite brate u šestici, vjerojatno hoće. A gde da ne naprave online cine. Beži bre, beži od njega jeboti! On mater u pičku ružnu glupu, ba malu, mladu. Otvori ta vrata jeboti pas mater bolesnu. I što ješ da otvorio vrata?
Kurac sad. Pa gde ćeš dole? Gde ćeš dole? Gore treba da ideš! Aha, možda idem preko puta, jebote. Da, da, preko puta treba da idem. Ode. Evo bi ovaj vadi mi creva, sine. Da bar možda mi ga nadrka, sine. To bih mi značilo. A šta je fora da ga nanišaniš u glavu, jebi ga, kad ga nanišaniš u glavu onda možda ga sjebeš. A daj još jedna kokoš! Si se kurac! Jedi bre govna bre. Šta sad? Aha. I šta sad? Dobro, ajde. Pa nabijem ti ga majke po pički! Ajde bro, pizdu materinu. Pa znam da treba sva četiri da upalim, ali kako da ih upalim, jebem ih usta. Mislim, ja...
Aha, okej, okay. Ovo se okreće... Dobro, ovo se okreće suprotno sranje. Ali mene zanima... Ja vidiš šta je problem, brad? Ne znam... Jao, brate, sad sam skonto, okej, okay, okej, okay, sad ćemo se snađemo, dobro. Dobro, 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 razumem se. Konačno. Još samo ovo da ubodem. Dobro. Ajde da prvo da uključim mozak. Kad ovo vrtim, vrte se oba u smeru kazaljke na satu. Kad ovo vrtim, jedan se vrti, samo se ovaj vrti u smeru kazaljke, ovaj se vrti suprotno. Šta je fora? Znači, fora je da ubodem ova dva da budu... Znači... Ovaj treba bude tu, ovaj treba bude... Znači, ovaj treba bude na... Koliko ima podelka? 6. Okej. Okay. Ovaj treba bude na 4 sata, a ovaj treba bude na 7 sati. Što znači? Što znači šta znači? Znači da... šta? A ne to da okrećeš, jebem te u pičku li te jebem glupu. Aha, okej. Okay. Ajde sad prvo. Tak. Dobro, dobro su zagonetki. Dobro su zagonetki. Ne mogu da kažem. Neću da ležem. A šta sam ja sad dobio, beše, aha, ovo treba da uradim nešto. Dobro, ja samo vadim neki uređaj, bre, mi služio za neki kurac, jebote, otac. Aha, služi. I gde ode sad ovo sanje? Treba siđem dole, dobro.
Ništa. Evo ga ono govno. Nemoj, ne, nemoj mi svemirsku kokoš. I ovo šta god je svemirski mačak. Valjda vraćamo. Da, znam, sad ću stajem. Samo da stignem do tamo, pošto ima pun kurac ovih kokoši i svemirskih muda. Znaš šta je samo problem? Što meni treba još jedno ovo govno. Super, da. Vidiš, to je jebada što meni treba još jedno ovo sranje. Pozdrav za Iketa od Vladimira Stepanovića. Si čuo, Ike? Ike, ljubim te u pop Ike. Kaži jebo te otac te jebo šuntavi, ubit će me ova... 3 komada! 4! Au, ja sam mrtav čovjek, brate. Ja sam ti rođače najbo, brate. Još mi samo kokoš treba. Guraj tu jebem ti poreklo glupo da ti jebem, ubit će me ove kokoške. Iluj se ide u pičku svoje materine lepe, jebem te u dupe. Sad ću ti jebe mater. Odi biri, odi biri mama. Aha. Sklanjaj ga, sklanjaj ga jebote kokoš. Idu po dvoje majkinga nabijem. Ma de, pa ne mogu da rešam ove zagonetke kad ih ima pun kurac, brate, poješće me. Si lud, bre. Gde je ovo govno? Jaj, opet ovo sranje. Sad treba 4 voda ima.
Aha, ček, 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 ček. Ovo ide odavde, treba ga premostiti, znači. Jel treba sve da bude upaljeno ovdje? Kreće mi ide na patku. Ajde da razmišljamo logički, stani. Znači, ova napaja, donja napaja srednju, i mogla bi da napaja ovu. Jel mogu ovu gornju kontrolišćem, šta je ubagovalo ovo stanje? Što ne mogu da menjam direction? Dobro. Znači, okej, okay, ovako. Na ovom kurcu treba da bude... Možda napaja, brate. Ne! Ne! Jedi govna, bre. Ovo treba bude tu. Samo vidim šta će se desiti kad stavimo ovo ovde. Okej, okay, znači ovu treba da rotiram donju samo za 180 stepeni. Super. Znači donju treba da rotiram za 180 stepeni.
Sad ovu treba da rotiram za 160. Jebem te u pičku, te jebem. Jebem ti mamu! Pizde! Čekaj se onda vidim. Šta jebe ovog ovla? Znači, ovo treba da ga rotiram. Za malo treba da ga rotiram. Dobro, ja ću ga rotiram. Treba da ga rotiram za 180 stepeni. Ali onda ovo treba da rotiram za 180 stepeni. A čekaj da vidim nešto sad. A šta ako, na primer, ja sad pojebem sve ovu pičku materinu i boli me kurac. I za rotiranje, i za muda, i maršu pizdu mater. A što li mogu ovo gore kontrolišem, jeboti pas mater. A, mogu. Ga jebe, pa ga jebe. Jedna ga jebe, pa ga jebe, mamo, čak i uzem malo ove kisele. Možda mi siđe krv u mozak. Ajde ovako. Znači. Kako god, bitno da radi, koga jebe. Eto, našli smo još jednu i sad ovo mogu da stavim u bulju. Kad mi dođu svemirska policija. Svemirske kokoši. O, ćeš kurac! Ćeš kitu, rođeče! A ovdje baton ga vrvi od kokošaka, ono. Jel možeš ti da pumpaš još to tvoje govno, ne možeš? Dobro. Ovdje vrvi od pilića, jel? Nemoj dole, brate, nemoj dole, ono je. Pa ne s te strane, serem ti se usta! Ne s te strane, magarče bre, jebot.
Ajde, zavuci ga i otreće, evo ti ja mater. Sad sam otvorio donju, gde možeš i levo, a... Stani! Ne znaš ko te juri! O, Sanjuro! Fala, lutko moja, familio! Fala, Sanjuro, lutko, brate! Zićao! I Petar, i upravo si, vrati. Ne, ko je rekao? Petar Vidović. Upravo si, ljubite, vrati, nažalost. Nažalost je takva situacija. Sam ja došao gde treba ili sam došao gde ne treba? Sam te treba, okej. Ajmo dalje. Svemirske kokoši. I svemirska policija. Aha, dobro. Dobro, znači, zonfica je sljedeća. Ja treba ono tamo da dovedem ovde. Na neki način. Ovo gore, zašto šta ne zanima. Dobro. Tu ne mogu. Zašto je ovako napravljeno, brat? Ne mogu dođi mi odavde i odavde. Samo izbunjuje. Opa, matori. Opa, mačkice, bre, ma idi, bege. Aha! Bre, ovo zajebancija, bre, ovo se radi, bre, sine, bre. E, sad možemo da uzmemo ovo. A šta da radi kad uzmem ovo, da ga stavim? Sve mu buljo. O, kao Haligali. Dobro, ovde ne može. A može gore. Hoću samo pre nego li odem tamo, hoću da vidim ovaj... Ne. Kako sad jednom prolaz imaš i ovdje i tamo, jebate, razumem. Aha, tu sam i bio, brate, šta serem. Dobro, tu sam bio.
Šta sad? Amaturi! Sad je sve već jasnije, brate. I sad možda mogu i da uđem tamo. A, mačko! Sad mogu da dođem s druge strane. Gde pre nisam mogao. Vidiš. Mogu tu da dođem, lutko moja. A meni je to inače u interesu, jer ja znam šta je ovde. Evo, ovaj će sad da mi izvadi prostatu kroz... kroz srce. Pospešuje mi rad creva. Odi kokoš. Dobro bre, kokljem te u facu, što ne riknjavaš, jebem ti mater da ti jebem. Šta mi vredi kad čujem još jednog tamo? Stavi da skontam sad, došao sam odavde. E sad mogu levo, mogu i desno. I šta imamo prvo ovde? Jer ovde možda nešto ima, brad. U, ali ću ovoga napuniti, brad. A šta sam sad dobio? Razo. Nisam dobio ništa. I dalje sam na pola helta. Sad mogu onu glib, najcrnju glib. Tamo gdje je najgušće. U stvari tu zapravo moram, jer ovdje nigdje drugdje ne mogu. Znači idemo ovdje gdje je najgušće kod Ludog Save u septičku jamu. Nemoj da ti jebe mater. Tako je, aj ti dok napuniš, sine, jebo mi kjevu, kokoš, brate. A bravo, matori je. Ti dok ga napuniš, kokoška mi jebe kjevu, pičku. I sad ako najde neki sljedeći, ja sam mrtav. Ne! Ne, ovo da si se šalio, ideš na gledaj. A što mi ne bi dali, vao se healujem nečim. Aha, to je forica bre. Čekaj, vrati na ovo što je bilo.
Ništa, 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 ništa. Ništa. Jebote, otac, šta je ovo? Ajde do kurca. Evo pičku, mater. Ošidari me je. Ajde, probaj da me vratiš na početak, pa ću izađe odme iz igre, mre, ćao. Hao vreće da crkneš više jeve ti mater. Treba muda da spuštam je. Stani! Ne znaš ko te juri. Kaže, brat. Mas, kaže, će da se igra Outer Strides kad izađe, brapo. Apsolutno, lutko moja. Naravno, brate. Pa ko će ako neću ja? Gde god da ima neka glib, neki horor, brate, tu sam. Sad mi jebaš je mater ovdje u pičku. Jebem ti mater. Mi ovaj mi jebo kevo vrede. I ne znam mi šta je ono uopšte. Ajde sad ti skontaj šta je ovo što me sarani sin iz udarca, brate. Dobro, brate, znaš da ispališ to jebem ti mater. Ma važi, brate. Ajde jedi govna, bre, sine. Ajde, bre, puši kurac jebote, bre. Daj, brate. Daj, brate, iskasapi me ono... Gubre, traje ovaj akt uopšte, ima. Osaka ti me bataju. Beži, bre, beži dok se napuni taj kurac. Magarče, jebem te usta. I povraća po meni ovako. Nego ide mi na kurac, to sam moram, brate, sve iz početka teram, jebote, kad god me ubije, mora ga vozim iz početka, bre, to me nervira, brate. Ma jeboti ja, mate, bre, pičko.
Pa suri tu kokoš, jebem ti majku pičku nesposobnu. Jesi glup toliko, ne razumem brate, šta je problem ono? Kakav retard brate, svemirski otpad onaj, jebem ti mater. Mislim šta, koji kurac ide kad znam da će ovaj da me tamo da me unakazi, pa je. Treba prvo da mu pobegnem. Ma ne uopšte ovde nešto, brate. Ima li ikakvi kurac ovde? Bilo šta da možda mi bude od pomoći. Očigledno da nema. Šta je ovo, ništa. Je što sad recimo ne mogu ovde lepo da save-ujem? Save game, brate! Razumeš? I da ne moram da igram iz početka svaki put kad me ona grdosija tamo nakazi, evo. Kao što će i sad, jel? Da ja ti. Šta, brate, on dođe ovde, razumeš? I šta treba, prođem pored njega, šta? Ma, idi bro, pičku materinu, bre. Jebeš ti taj posao, bre. Ja sam došao ovde, ko kurca. Šta je ovde? Lift. Pa, mislim, stvarno bi mogli neku pušku da mi daju, jebote, unakaziše me ovaj. Šta je? Aaaa, do jaja. Žoku. Oškito. Dobro, šta, gde idem u pičku, mate, se vraćam negde, šta radim koji kurac, sad više gde sam, brate, pravi ti kažem. Ne bre, ovde jebem ti mater. Te bra, šta? Koji boj? Dobro, to je lepo sve. Kako sam, dok sam došao ja? Aha, lift. Šta nisam pokupio, sine, pa ne bih mogao da napredujem dalje u igri da ima nešto što nisam uzeo, šta ti?
Sama igra mi ne bi dala da idem dalje. I šta sad? Super, odlično. Mogu da dobijem neku pomoć malo dok nisam jeban. Šta je bro? Jel vidiš to ti je municija, ti nemaš sačmaru? Pa gde mi je sačmara u pičku materinu? Vidim da je to municija. A gde mi je sačmara? Bez čmara. Evo govori! Baja me čeka, sine! Oooo! Pa ti si mi trebao ko leba, majke ti ga ne nabijem ja u pičku. Trči, idiote, trči, mamlaze, onaj glibavi. Tačno sam znao da ću ode na pogrešnu stranu, jebem ti se, sustati se, jebem. Drone lift, jebem ti, poreklo ti, krvavo jebo ja u pičku. Gde, brate, ako stvarno nemam sačmaru, brate. I da nastavim ostatak igre bez toga. Važi, čućemo se. Ajde, sine, jel mi izvadi pankreas kroz pičku, jeo. Ovo burazeru, kako god mi se govno nakače, ja avanzujem joj. Kakav god parazit da bi se zakači za creva, ja avanzujem, brad. Da idemo u ovaj port. E šta sad? Oj, ja, brate, neki još veći. Vidio jednog tamo. To znači AAA, to znači, brate, da je igra visokobudžetna, da je do jaja, da grmi, da je poznata, da je mnogo dobra. Da je poznata široj javnosti, hoću kažem. Olji kokoši!
Pa gde se očmara jebem ja u pičku jebem ja. Znaš mi, samo mi ti fali, e, samo si mi ti trebao, jebem ti mamu do neba u pičku. Super. E, vidi, nemo sačmare go kurac, ja ne znam ono... Ako je negdje bila sačmara, onda trebalo je da mi se kaže na vreme da sam je omašio, a sad da se vraćam nazad, jebe mi se, sine. Vrišti mi ceo... Karulj. Pištolj je bio kod puzzla sa svetlima, a ono kod puzzla s labirintima. Pa brate, šta znači, ne uzmem to u ovom nivou i onda ga više nemam nikad, evo. Pa nije valjda da je ta priča, brate. Ja se ne vraćam to, brate, budi uvereno. Veruj mi da se vraćati neću, brate. Jel ima nešto da mi ne svršava po faci ovdje? Iz ovog došao, bre, šta? Sam odavde došao. Jebem ti seme u pičku da ti krvavo jebem ja. Sine, igra se pretvara već u to da mi ide na kurac. Ako je bila šotka i pištolj negde tamo u tri lepe, ja nisam uzeo jer nisam video. I sad vi meni kažete da je bilo tamo u tri lepe, a niste mi rekli dok sam bio gore tamo. Neću se vraćam, preću, obrišem igru, neću da je pređem, jebeš mi mater, evo. Ajde, drkni ga, jebem ti! Troboga ti jebem Božjeg u pičku, bre! Pa što mi ne reče dok sam bio gore, pored tog sranja, pored... Pumparice, šta mi sad pičaš kad sam otišao 8 km od toga jevat? Ajde, pokrijem ti majku mrtvu! Jebem ti, sto
se susta sine kokoška mi se najebe kjeve, brate. Pođi! Pođi, jebem ti Božjo dete u pičku! Neoprano, trči, jebem ti majku mrtvu da ti jebem! Skrnavu pičku da ti jebem, jebote, ko te napravi? Jebote, akt 2, brate, upređem jebeni chapter, vidi u pičku matinu. Jebote, konstruktor, i te jebo da te jebo konstruktor. Pomeri taj kurac od mene, tu surlu, razumeš, kitu slonovu, jebem ti mateli, ti jebem. Ne može da prođe. Majmun, vidi, ne može da prođe govno šugavo oguljeno bez pokurca. Sad ću da vidim lokaciju ove šotke. Znači, ako je ostala gore... Jebaću ti su... Moć, da jebo ti glovo, mater se, rep ti se u glovo, popišam se. Po glovu da se popišam! Što im je 500 dinara dostava. Što bre, izašli su mi na kurac bre, s ovim reklamama bre, neću da ih koristim nikad u životu bre, alo bre. Ma da ću gledam 5 sati što je baja prolazim. Saj karim, da mi si sašao. Dobro, gde se nalazi ta upišana pumparica, popišana mrtva, raspala govnjiva? Za koju mi inače niko nije rekao kad je trebao da mi kaže, nego kad sam otišao u tri pičke matine, tad sam dobio obaveštenje. Pa, ja ti viš da ja ne mogu se vratim gore, brate. Kako idem po pumparicu kad ne mogu se vratim, ono, doktore? Evo. Jedino što mogu da izbegavam onog kretena kao pička. A ovaj me brat dočeka, razumeš? Da me ošajdari kurčinom preko čela ovako, razumeš? Tu ono, hematom mi napravi odmah bre. Mršu pičku materinu bre. Znači tačno dođem na penal, ono, napuca me špicem.
Divota je. A za ovo što nema save nego checkpoint i... Jebem li vam lebac. E, ovde je ovaj, Džiglov. I sad on dođe, brate, ovde! I ovaj papan! Ne možda prođe pored njega mental, razumeš? Ne možda potrči kao sad, na primjer, što radi. Prošli put, nego stoji, brat. Znaš, dok me ovaj... Dok me ovaj razvaljuje od kurca, brat. Ajde, vuci taj jebot, ja mater da ti jebem. Idi negde gore, dole, idi u pičku, u matinu, da, brat. Treba da pišem. Može li kod Discorda za igrice? Eno imaš na live u Red Dead Redemption. Nađi live Red Dead Redemption, u opisu imaš link za... za Discord. Invite. Ajde, novi, nova... Ajde, idi nešto da se desi, jebote, otac. Šta je ovo, jebem ti krvu, pičku? Ujebote, brate. Beži od mene nakazu! Odvratna, sine! Evo, poslao mi Baja Piliće. Vidi kakva usta ima, brate, oklembešena. Ovaj dovati ti puši, dobro ti ne bi bilo, sine. Znači, uđemo u pičku. Šta je, bro? Čekaj, moram ja pišam, sine, pripišalo mi se od ovoga, jeba.
Jebote. Odak sam ušao, brate, odavde, šta? Ja bio srećan kad bi ti to napunio, popunim ti kevi, ti rupice, popunim mrtve, sve, razumeš, do jedne ono, da bude napunjena cela pička ti materna. Nije tu sačmara, tu je čmara, moj čmar je tu. Bez sa. Ljubite, brat. Stani malo, stani da se snađem, jebem u 100 majki u pičku, dobro. Tu sam bio, brate, ovdje sam došao, ovdje sam pošao, ovdje sam... Sa ovo digo gore, ovo džubre, jebem u mater mu, jebem. Jesam ovaj Pac-Manovu konzolu. Tamo ne mogu da odem. Helta nemam za kurac. Znači ubit će me ovo sranje zbog ništa. Dva komada. Tri komada. 15 komada. Ako ovo nije šupčina, ne znam šta je onda šupčina. Gleda me, gledaš, nakazo propala. Game design jebe majku, sine! Razbija, vrat! Design razbija! Aha, evo su. Evo, šalje mi njegove. Da. Jer ne daj Bože da on uspe nekog da spiči svojim kurcem njegovim. Slatkim. Šta sam radio, bre, sam ga ošajdario, šta radim koji kurac? Jesam, nisam, nemam pojma, brate, šta sam radio. Ajde, opet idemo.
Pa dobro, što mi ga ne bi seo, ali mislim ono čisto onako pita, ako smijem da pitam, jel? Sad to igram Pac-Man. Molim. Lutko, hvala ti što si napravio novi has video, evo za Joss 5. Hvala Dejane, familio! Hvala Dejane, Lutko moja! Šta je bro? Ovdje je shotgun. Stani! Ne znaš ko te juri. Hehe, ovo je shotgun. Lebilica, hvala vam to moj! E, da, e, vidiš, ovo je već shotgun, e. To si u pravu, ljubite, vrat. To si u pravu, vrate moj lepi. E. Ali nije bio tu, fakat. Pa što ne pucaš, jebem ti Boga! Šta je ovo? Dobro, ajde sad mi reci onda, za kog će mi kurc u shotgun? Okvirno. Jeli? Za kog će mi kurcu? Zale se ljudi u chatu, kaže nema za 5, jaca dolar u odnosu na euro, evo sad ima za 5 sigurno. To, hvala deki! Hvala deki, ljubite vrat! Hvala šećere moj! Dobro, znači, okay, dobro, treba mi municija, super. A gdje bi mogao otprilike... Aha, evo je municija. Da, to je municija za shotgun, jel tako? E, okej. Okay. E, sad ću da jebem neko mater od ovih... od ovih vanzemaljaca, van majmuna. Pakuj, pakuj jebem ti mater, dođi sad ovamo, jebem li ti mamu onu veliku da ti jebem u pičku. Gdje ne budem li ga sad ubio, onda da mu jebe majku. Blagi vezenik, gdje idem i šta radim? Jebote, sve te jebam.
Je, volio bih da imam mini mapu, ono, čisto da, eto, onako, znam nešto, makar gde sam. Makar šta sam. Dođi ovo. I što je sad bilo, aj? Što neće puca? Što neće da puca, govno? Šta, kao treba i da ga napunim, ono? Vau, wow, vrati, evo, svršit ću. Da bog da ti punili mamu tako s japanskim kuglama, razumeš, ovako jednu po jednu u čmar. Pizda ti materina, razumeš. Pa onda red kugle, red jegulja, mamu li ti jebem ja u pičku, no. Sa flasterom preko pičke, razume se. Jeboti pas mater, buđom. Pa da, ne daj Bož da mi da malo više ovoga, ona. Ne, do Bog da mi da malo više, brate. To je ispod časti. Stani, ne znaš ko te juri. Fala sam juro, brate moji. Ne pucaj dok ne vidiš beonjača. Fala, brate moj, sam juro, lutko moja. Ljubite, vrat. Pošto imam cela dva metka za sačmaru, ovaj... Nisam baš raspoložan da trošim to. Što ima domet, brate, znači, domet mu je, ja mislim, pre bi ga ubio Štefanom Kurčinom od pola metra nego ovim ovde, ovim prdavcem, ovim, ne znam što je vakcina, ova Hilti, ovaj, Štemarica. Ajde, brate, nemoj da mi sevuješ, daj ga malo po sevu, jebote, brate, ono malo. Daj, brate, nemoj da me jebeš da igram iz početka, već šesti put ovo pakujem ovde, ide u pičku lepu materinu, bre. Wow, još se pretrgli, imam celih tri metka, idu u pizdu materinu, ideš u kurac. I pola helta pritom. Mogli bi jere da mi vidio mršu pičku materinu, sakala do mrtva propala.
džabe trošio na municiju, jebe. Ne jedi gona, bre. Evo ti kokoš jeboti, ja mater. Ajde, reci mi da je ovo sve chapter 2, brate. Je li ovo sve chapter 2? I znaš gde će me vrati sad, kod one pumparice tamo? Nemam pištolj, brate, gde da nađem pištolj, jebote? Gde je pištolj, brate? Ovde sam našao šotku, nemam pištolj. To je problem, brate. Nije problem što nemam pištolj, problem je što nemam ovo govno za healovanje nigde. Da se malo ono živnem, jebote, brate. Čijebem ti sunce. I šta je ovo ovde konzolovo, zašto služi ovo džubre? Šta da radim s ovim? O, šta je? Medical thing, mister. The pistol can be found near the elevator puzzle of Act 3. A koji je ovo akt po redu? Pa nisam ja kompjuter da ubacite u mene hrpu podataka i da ispadne akt. Kupola, ovdje treba se otvori. A koji je ovo akt, majke ti, četiri? Ovo je četvrti akt! Šta ti meni hoće kaži sam prešao ono, pošto igra ima pet aktova. Ladno! Ladno! Ma beži bre, dosta brze danas bre, ide bre u pičku bre, materno. A ovaj što je, što im je fora, mega fora, znači najgluplja fora u ovoj igri je to što sad ako ne nađeš oružje, ti ga nemaš, burazeru. Kraj priče, ono. Znači, ne, možda pređeš nivo bez da nađeš oružje, ali više ne možeš se vratiš da ga nađeš. Sem ako ne igraš ponovo chapter 3, evo kurac. Ajde bre u pičku bre mater, pa nema tri života bre ovde. Šu pizdu materinu nakav zogama. Znači, ovaj Sky Hitler je napravio muziku, jebo mu je kevo je. Ice Nis Butin. Ne možeš da dosegneš. Dosegnem ti do stare, jebem ti mamu. E, dosta, ne mogu više.
Nego više, ide mi na kurac više. Ajde, pičko, mater. Dosta mi ga jebeš mi, mater, u pičko. Šta bre da loadujem bre da igram ponovo Act 3 bre, si lud bre, mogu više gledam bre ovo jebe. I ovako ću sanjam bre ove nakaz ove slince, ova govna bre, ne mogu danas, majke mi. Sutra može ako ono Act 3, 4, 5, sada igram Act 3 ponovo nema kurca bre, veruj mi. Znači, što se tiče ovoga, završio sam za danas. Znači nema cela kurca da ću da igram Act 3 sad ponovo. Patrik, šta? Patrik, Horvat i Petar, Simunjak, ko su ti, ne znam koje, ne poznavam. Dosta za danas, brate. Ajde bre, popizde više od ovoga, jel. Ja i dalje hvalim igru, brate. Igra je do jaja. Ali ovo je, brate, glupo rešenje, skroz. Dobro, ajde, kapiram da ovi ljudi nemaju iskustva baš u pravljenju. Ali, brate, ovo da ne nađeš oružje, a da možda pređeš level. I onda više ne možeš se vratiš po to da tražiš, mislim, to je... haos. To baš jebe u mozak. Taj deo, a igra generalno... kida, brate, kida, level design, level milion. Ljudi, hvala mi na gledanju, hvala mi na podršci i na svemu ostalom, mnogo vas volim, pržim se i ložim se na vas, enormno ste mi dragi i šta bi vam radio, ono, niste svesni brate, koliko vas ja, koliko me, ono, izazivate u meni emocije, da ovuliram. Budite mi dobri i pozdravite kod kuće, viđamo se danas i... dobar vam novi dan.